isto, ovo. I ovo dole. Jebi ga tako i kako. Njeno. Šta da radiš? Mnogo se stresiraju ljudi oko nekih gluposti. Misle se da su bitni. Znaš, naprave neko stranje pa ih onda krivo, pa posle da se vade, pa upadnu još veće stranje. Da, da. Svako čudo za tudi dan. Onda. Da, tako. Znaš koliko... Aha. Se liču. Da ti. Liču. Ne poznata faca. Tako, možda nisi prolaz, možda kad sam radila, možda ono... A ova? Ne. Ja sam imala... Ukupno... Tako da, odlično znam s kim su, znači što se računi po policiji svega, tako da to ne dolazi. Bukova? A? Mi su prvi pozivim čovjek ovako, samo ne bi poznat, ali ne znam. Ali lično? Možda u prolazu, nešto tako, ne znam. Si normalno, lično, šta lično? Ili tebi glupo kao? Ja ti mislim da bi ja bilo sam imao. Ne, ako vidim. Šta, ja ti kažem. Dobro, ali ti gledamo? Hoćeš da me saslušaš? Molim te. U životu sam bila s mojim porodicom. Možda šestu. I to zajedno, kad računam veze i sam. Znači, apsolutno, tačno znam imena, prezimena svakog godište gde živim, jer sam sa svakim. Pa kao nešto nećeš da kažem. Minimum, sa svakim s kim sam bila minimalno godinu dana. Dobro, pitan te, kao ne? Pa ne postoji, ne spada u tih šestora, nemoj da me jebeš tu, ajde. Što da ne? A? Što da neće? Stjerno, tu pitaš me za ovo. Stani, kako su ti to pitanja sve? Pa mi ne možemo napraviti, se uzvrta. Meni? Ne, nego zato što je nanošice ti. Pa ne rekao sam ti ja, brate. Pa to ti kažeš. A ti, ajde, ajde, neću. Šta? Hoćeš da dođeš ili... Samo da pišam. Ne, sad ćeš da dođeš, pišam. Pišam i se upišam. Ne, dođi čas. Ne možeš da mi kažeš nešto i dođeš. Ne znam što si mi rekao, ponovno. Pa rekao sam ti, zakidam ću nekako. Šta? Pa ovako. Kako? Pa tako. Kad ne razmišljaš. Onako bi bilo opušteno.